Tamo je. Nije se naspavao. U folu se žuri, jel de? Demiroviću, nije se naspavao. Što ti smetat te ovo? Neću, tamo kopati. Čisti kopački, šta si? Neću. Če se okliziš, pa pas. Večera sam Sarajevo igrao, kad igra Dinamo na večera se isto, jel? Nikad nema smisla, nije. Ovliko. Nije nikad. Za esenc, nikad. Nije ni sebi. Nije samog seba, kamo. Halo. Bio sam ja par puta delega kad on imao ono, suđi. Kim ti je bilo najbolje da sudiš? Koji ti je najbolji delegat bio? Pa znam ba. Ovo je Demirović.
Prođi levo. Boga mi se stomak zapusti. O nemo gdje to bolo ja, šta ću više? Ja znam šta ćeš više. 40 godina, šta ću više? Koliko? 40, brate. He, to, ali je. Pa jebol. Tek sad ćeš počet mislit glavom. Dosta si sve... Tek ćeš sad počet mislit glavom. Dosta si sve mahnito. Ja sam tu. A što? Pa kad ja kažem. Neće šansu! Kažu da ovaj mali dobro igra. Mali ovaj dobro se igra. Znači kapitan njima je svoj manar. Srbije ovo vide prvo. Jel on kod vas, jes? Ovo je mali sinoć igrao na turniru, ovo je mali 20 kao. Kome godine ide na ovu drugu? Na drugu? A? Na dogovor, jel? Ba ne znam, vidit ćemo utra. Ajde, bolac, ajde, ide prođi vama, dadni govor, šta radiš više, jeli? Ču? Gore. Pa ide gore, bola, nek ti ubaci i šta? Žena je mu jeba, nema. Šta je? Sino će bio. Sino će bio na turniru dole. Bili je, vrna. Kratko je mi pisao, šta će? Šta je što je? Jedna ja, jedna ovaka je taka, šta ćeš je? Mi smo ovo dobri prijatelji, mi je bila kad smo igrali ono... Utakmice su pa očeli gore na, u kuću. Jeli pili. A to se moje slidlo, e, kaže, bata, jes, ono, bilo, super. Ono, onako kad je treba, ne, svađa se između klubova i to. A, tako treba, što? A. Dobro, prošlo će vrijeme ti svađaš. Kako svađa, ne? Pa, nekad bilo. A ne on će sad otim. A? Pa ne on. Realno bilo. Lan je blaga, jeli? Ali realno bi ne on, imaju ljudi ustaje, pare imaju. Pa dobro, lan je bilo blaga ili ne on, slično je to bilo. Znaš? Dobro, ja, ali... Pazi, blaga je uložio dosta nekih stvari da ono malo pomakne, koliko da urije. Koliko će moći? Ah, čudno, će moći. Pa ja, koliko će moći zvući? Pa ušao je Hoffenheim u prvu njemačku ligu, selu 3000 ljudi, pa ga jedno i sada. No. I svi se pitamo koliko će moći. Jel, ali već... Dobro, gdje su to? 3-4 sezone je tu. A klubovi, recimo, iz velikih gradova su ti u trećim ligama. Vrijeme tako trenutno, jel? Jesu. Gdje ti Nottingham Forest u Englesku? Niđe. I ono prvo dobiše Vanibola. Svidio.
spratio? Jesam, jesam. Ono, kam je, kak si, kam je? Kak si sada smo dobili gore? Nije bila, Šujicu. Šujicu, bravo. Ali su gore, ne su gore. Dobro su igrače, dobro, samo će lopiti, to je stoje. Thank you.
brže! Brže tu! Napada tu, da napravdi Boga s pištoljem. Gdje to ima? Ja to nisam ni znao do sinoć, majke. Pa pježi, treba da uzati to uvijek. Pa kao održao? Ljubi duh. Ma igraju, ono, djeca igra. Ovaj mali što je u mene. Koji? Ovaj mali što je u mene, kod mene. Do, do. Mali udar, a to je... Dobar, ja. Igra zadnji, ja to. Igrao se na žutav. Gdje igrao? Igrao na turniru kod nas, dobro. Da ovo jedna ekipa rodi. Kad je počeo dole, ja? Ma dole, ma idući tjedan je onaj, evo vas, kiša na on. Kraj, ja? Ma je, idući tjedan je onaj, polufinale i finale, ja. Jesi to stari ili mlađi? Mlađi, mlađi, do 16 godina. Thank you.
gol. A je vruće, je vrlo. Ma nije baš toliko. Ma nije, ali... A što ga udarili sestri. Rekim, vrlo jega, zemlja mi je nabio da.